daska, veslo i voda dovoljni su vam za sportsku aktivnost koju ćemo posvetiti naredne minute. U pitanju je veslanje na SUP daskama, a pošto vam je potrebna voda, najbliže mesto naravno nama je Dunav, te idemo do Milane Kvrgić koja je na štrandu obasjena suncem. I u punoj zimskoj opremi. Milana, s obzirom na vremenske prilike, mi ćemo sačekati još neko vreme da vidimo veslače i veslačice na SUP daskama, ali svakako je dobro vreme da se ljubitelji sporta pripreme za taj događaj koji se očekuje u junu. Dakle, Dunavska regata, šta imaš da nam kažeš o tim pripremama? Dobro vam jutro sa štranda, suncem okupanog štranda. Ovako malo nam je falilo da se javimo direktno sa Dunava, odnosno na SUP dasci, ali nismo to još učinili, to ćemo ostaviti za neke toplije dane kada temperatura bude viša. Supovanje, da tako kažemo, je jedna sportska aktivnost koja je poslednjih godina sve popularnija i kažu da jedan od razloga je za to zato što ne morate da budete profesionalni sportisti da bi veslali na SUP dasci, nego je prosto najvažnije da znate da plivate i da volite vodene površine. E sada, bitno je da se pripremite dobro i u ovim periodu godine možete da se pripremite dok ne dođe toplo vreme i dok ne stanete na SUP dasku. A kako sve to da učinite, će nam reći Vanja Melnik, koja je inače i pod parol regate koja nas očekuje u junu mesecu. Ali hajde prvo da vam poželimo dobro jutro, Vanja. Hvala što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Supovanje, da tako kažemo, odnosno veslanje na dasci je sve popularnije. Zbog čega je to tako, kako je doživjelo ekspanziju i zbog čega je ta sportska disciplina, odnosno aktivnost, toliko popularna i toliko jedinstvena? Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Supovanje, odnosno veslanje u stojećem položaju na dasci je jedan predivan sport koji je doživio ekspanziju poslednjih 5 godina kod nas i zahvaljujući najviše kajakašima koji su određenim kajakašima, da kažem, koji su počeli da organizuju rekreativne ture gde su pozivali ljude bez nekog posebnog iskustva i znanja da se okušaju u ovom predivnom sportu. Ono zbog čega je supovanje zaista jedinstveno i posebno je što vi u svakom trenutku tu igračku, da kažem, nosite sa sobom. Znači, daske su, kao što vidite, velike, preko 3 metra visine, težine oko 10 kilograma i one se smotaju i ponesu se u rancu na leđima. Vrlo praktično. Vrlo je praktično i u svakom trenutku možete da izađete na vodu bilo gde. Znači, nema posebnih uslova gde možete kao čamac što treba negde da parkirate, sa daskama to nije slučaj. Jedino što je potrebno je da znate da plivate i da, kao što ste rekli, da želite da izađete na vodu i da vam kada dođu letnji meseci pijenje kafe bude na vodi, a ne u kafiću. Eto, to tako mi kažemo. Pre nego što dođu letnji meseci, potrebno je da se pripremimo malo za to veslanje na SUP dasci i ovo su sad idealni meseci u toku godine kada bi trebali da uđemo u te pripreme. Kako se pripremiti? Negde ste pre ovog uključenja meni rekli da najbolje da pripremimo mišić mozak, jel tako? On je negde najvažniji da bude aktivan tokom supovanja. Jeste. Pa šta da vam kažem, iz mog iskustva ja se bavim rekreativno sportom stalno, ali mi u našem udruženju i ljudi koji dolaze su zaista različitih godina. Mogla bih da kažem da sam među mlađima tamo. I u manjini, ali nema toliko žena, ali da? Hvala vam što ste to rekli. Nema, za sada imamo 25% žena i mi se trudimo i voleli bismo da bude više žena. To i da zaista bude više žena i mlađih i starijih, uopšte nije bitno koliko ima godina. Ono što jeste potrebno je da postoji neka prosečna fizička spremnost, ali htela sam da kažem da iz mog iskustva ja mislim da je to zaista stvar onoga što imate u glavi i neke mentalne spremnosti i hrabrosti da prvo poverujete Dunavu, da nije tako strašan kao što se veruje i drugo da, pričat ćemo o regati kasnije, ali kada se krene na neku rutu, veslanje je uvek od tačke A do tačke B, kada se krene da imate tu želju da ne odustanete, a to mislim da je stvarno u glavi. I psihički, fizički se treba pripremiti. E sad, dobra motivacija za tu pripremu je ta regata koju vi organizujete u junu mesecu. Međunarodna regata je u pitanju.
kakva je to avantura u pitanju, jer svi kažu da je nezaboravna avantura. Odakle dokle idete, koliko dana, kako je sve to organizovano? Ja, regata je predivna. Regata je prvi put organizovana 2020. i tada su organizovala tri kluba, jedan iz Višegrada, drugi iz Bajine Bašte i treći iz Novog Sada. Ovo sada će biti treća regata. Htela sam da kažem da te prve godine je bilo 13 učesnika, ta 13. je bila Marija, iako smo ponosni na nju što je se usudila i preživela. Prošle godine nas je bilo 35, imali smo nekih 7, možda 8 žena, ostalo su bili dečaci. Regata počinje od Ljubavnog ostrva, koje se nalazi nadomak Novog Sada, do Ratnog ostrva u Zemunu. Traje 2 cela dana. Ove godine će biti od 16. do 19. juna. Okupljanje će biti na Kamenjaru. Dolazit će ljudi iz različitih zemalja, već imamo prijavljene klubove iz Makedonije, iz Budimpešte, iz Višegrada, iz Bajine Bašte. Svi oni će doći, naravno ljudi odavde. Svako ko je bio na regati jednom se vraćao i to je stvarno predivna stvar. Zašto je neverovatna? Zato što je to jedan divan vikend druženja, bezbrižnog, tu nema teških tema. Potpuno se izmestite iz ovog vremenskog u neko sasvim drugo okruženje. I predivna je ta podrška. Ja lično sam poželela da odustanem prvi dan jedno 7 puta, ali uvek imate neki glasić sa strane od kolega koji kao ajde možeš ti to. Mentalno je jako zahtevno jer je stand-up paddling, odnosno supovanje, zaista individualan sport. Niko neće zaveslati sem vas i nekako, ja pamtim trenutke gde samo gledam u vodu i mislim se, ono, imali kraja ovome i kao da, idem i ove godine na veslanje i pišu kolege kao, aha, ove godine pomeramo more, tako da će ljudi, jeste, da organizuju svoje vreme preko leta tako da mogu da dođu na regatu. Vanja, evo iz ugla jednog amatera, odnosno amaterke. Ja sada nisam veslala i vi ste mi tako rekli da niste veslali dok niste stali na sub dasku. Znači, može i neko ko potpuno nikada nije veslao da sada krene u neke pripreme i da bude spreman do juna, je li tako? Da. Pa, zavisi koga pitate. Znači, ima ljudi koje ako pitate, reći će, a ne, mora priprema, morate idete u teretanu, morate da budete fit i tako to. Ja tvrdim da ne morate, da možete da probate, stanete, evo mi sad možemo kad se ugase kamere, da vas stavimo na dasku. Nemojte me dva puta pitati. Da. I zaista nema tu neke velike nauke. Svako od nas će početniku pokazati neke cake kako se pravilno vesla da bi sebi olakšao. Što je tu najteže savladati u stvari? Koordinaciju, ravnotežu? Balans. Mm-hmm. Balans je ono što je najteže. Sad, ljudi koji veruju da nemaju balans, nek probaju. Nekome treba malo više vremena da se uhoda, ali u principu balans. I ono što je divno, vi na ovoj dasci možete da sedite. Znači, ja imam kajak veslo koje... Jedina sam u celoj ekipi koja ima kajak veslo i ja obožavam da sedim i veslam zato što sam tada brža. Tako da ova daska je malo sporija, pa možda sa onom nekom bržom neću više sedeti, vidjet ćemo, ne znam. Vanja, hvala vam puno na ovom vrlo onako vedrom razgovoru i suncem okupanom razgovoru. Zaista ste nam popravili jutro i evo... Nećemo sada pokušati da veslamo, ali evo da se dogovorimo za nekih mjesec dana kad bude malo toplije vrijeme. Ja ću do tad pokušati nekako da vežbam, malo se pripremim u teretani, može? Važi, hvala vam puno. Još jedna stvar da napomenem, mi planiramo da ova regata bude humanitarnog karaktera, tako da sljedeći put ćemo vam javiti kome će biti namenjena sredstva. Mi se družimo još do juna mjeseca i sve ćemo to najaviti. Hvala vam puno. Dakle, dragi gledaoci, ukoliko razmišljate čime možete da se bavite tokom letnjih mjeseci, evo prilike da stanete na sub dasku, da zaveslate. Čuli ste koliko benefita ima supovanje i koliko je interesantno. Evo, dakle, možemo već sad da krenemo u neku teretanu, nešto malo da se pripremimo i da se svi nađemo na toj regati na leto u junu mesecu. Znam ko će biti tamo, definitivno. Evo, dižem dva prsta. Nadam se da ćete i vi, Dragane i Ana, također sa mnom učestvovati. Što da ne u toj avanturi. Ja se prijavljam. Evo, dižemo odmah dva prsta da. I mi. Zajedno tu smo i mi. Hvala na divnoj priči, možemo reći letnjoj priči. Ugrejali su nas i približili let. Jeste, divno. Evo, kao da smo u letnjim mjesecima već. Jeste.